Kad ja počnem priču, kad sam ja bila mlada, onda mi to dođe, wow, kao da sad imam ne znam koliko godina. Imam, boga mi, 58 divne godine. Elem, kad sam bila puno mlađa sa svojih, ne znam, 21, 2, 3 godine, nije ni bitno. Imala sam prijateljicu koja je nosila, zapravo koleginicu koja je nosila naočare. I uvijek je bila doterana, skockana. Ja sam stalno onako, kad god je vidim, čekaj malo da ovu kosu, pošto sam je pustila, da mi se malo vijori na vetru, kog nema. I ja sam se uvijek razmišljala, jo Bože, kako li se ova žena sa ovim naočarima našminka, nije mi jasno. Koliko je to teško kad nosiš naočare da se našminkaš. Eto, kad ne lezi vraže. Uveno ono, nemoj da se čudiš, nemoj da kažeš nikad i ostale stvari. Ja sam ubrzo dobila dioptriju, i za blizu i za daleko. Znači nosim 3,5 dioptriju za čitanje, odnosno za blizu, ja to nikako ne znam šta je blizu, šta je daleko, nebitno i ne zamaram se time. Naravno da bi mogla pročitam, ali to mi je periferna stvar, pa me i ne zanima toliko. Znači ne vidim ni na blizu ni na daleko, sve u svemu. Tako da je moje umeće šminkanja posle nekih nepunih 10 godina od tog mog pitanja kako li se ona šminka postalo zaista vrlo zanimljivo. Najpre mi je uspevalo da se šminkam. Ja sam neko ko je mnogo voleo da se šminka, posebno dok sam radila. I to je sve bilo pod konac uvek. I to je nešto što sam ja, da kažem, nasledila od moje mame, sad od mene moja ćerka. Znači to, tako crtanje bilo s onim uveličavajućim ogledalima, užas Boži. I onda se, hvala Bogu, pojaviše ovi alajneri, ovi, kako se zove, ne veštački, nego ne znam ni ja, i obrve i tako to. Tako da sam ja uradila taj alajner i ja sam se odmorila. Znači da sumiramo. Nemoj slučajno da upotrebljavaš reč nikad ili kako, ili ono nikad ja to neću, ili kako bi ja ovo uradila. Život ima neverovatan način da ti pokaže kako nešto nikad moraš i kako nešto kako naučiš i slično. Sjetite se mojih reči, koristit će vam u životu, verujte mi.